gledaju to mi program na Studiju B. Kad niko drugi neće, mi ćemo. Kad druge televizije dovode u goste da vam o vašem zdravlju i pameti pričaju, o vašoj porodici, o vašoj deci, ljudi koji su funkcionalno nepismeni, koji se predstavljaju kao guruji, kao treneri, kao iscelitelji, mi ćemo da kažemo šta je to, osim što je glupost i neobrazovanje. To može da bude vrlo opasna alatka koja će čačkanjem po vašoj duši i usmeravanjem vas ili bilo koga od nas ovde na neke pogrešne puteve da uradi samo još gore. Dimitrije Pastrović je gotovo ceo svoj život posvetio proučavanju verskih sekti, obreda, redova, običaja. I zvali smo ga zato što su ovo dani kada je krenula pomama za tim prolećnim kursevima čitanja, čišćenja, samoisceljenja, meditacije, čega god. Šta je to? Tu je naša Jovana Bratić. Dobro jutro oboma. Dobro jutro. Sinoć mi za oko na mrežama kako ide onaj feed, pa bude i ono što niste tražili. Zapadne za oko jedna bivša osrednja sportistkinja, nakratko i TV voditeljka koja je sada isceliteljka. I joga trener, ali za jednu specifičnu vrstu joge. Sve to preko interneta. Jesu ti ljudi u sektama ili su samo opasne neznalice? Ti koji nude tu vrstu usluga, na primjer. Pa teško da su opasne neznalice. Da li su u sektama... Formalno sekte kao grupacije, oni su definitivno pod sektnim delovanjem. Svi ti ljudi koji koriste neke kurseve, neke vrste nekih meditacija, koji su nosioci ili se služe nekim čudnim pravcima, ne znam kako bih to nazvao. Da, po meni ih definitivno možemo nazivati žrtvama sektnog delovanja. Oni sami su već žrtve. Apsolutno. Klijenti su žrtve. Od ovih možemo ih podeliti na dve grupe. Jedna grupa je ljudi koji nisu svesni šta rade i misle da čine dobro. Nažalost, ima dosta i takvih. Ljudi koji vam unose vam užas, a misle da sve to rade da bi vama pomogli. Ali... dobar deo njih je svestan da je prevarant, da je manipulator, pogotovo ljudi koji su u prvim redovima, znači nosioci tih ideja, oni su svesni da zloupotrebljavaju vas, vašu imovinu, na kraju krajeva i vaše telo i rade to, kako bi rekli, sa umišljajem. Za početak da uzmem pare ili nešto drugo? Jovana? Pa zašto se u Srbiji toliko zloupotrebljava tuđa nesreća? Zato što smo podmukle, ako je za utehu, nije to samo u Srbiji, samo što se kod nas je na sreću mnogo veći otpor, jer mi smo kako tradicionalna zemlja. Još uvek poštujemo neke vrednosti koje su davno izgubljene u Evropi i svetu. Ovim povodom sam puno putovao po svetu, po Evropi, po Americi i tamo je to sasvim normalno. Ljudi su oguglali, ljudi su se prepustili sudbini i sasvim je normalno teći jedan dan otići kod Reiki majstora, sutradan će otići da rade Barsi metod, otići kod psajhika, to jest kod vidovnjaka, kako ih oni zovu na svakom čošku. Svaki blok ima po jednoga, ima jednu ordinaciju, kako to ne kažu, da će neko da im gleda što u tarot, što u čaju, kafu, i tako dalje, i tako dalje. Imao sam priliku da vidim naše ljude koji to rade tamo, znači... A ja sve što farmacije spadaju u okultizam ili u New Age? Ovako, sve je to deo New Age. Kakav dubok uzdah. New Age je... Da li je gledanje u šolju kafe bio New Age također? Da, to je okultizam. Nije bio, ali su ga upotrebili u te svrhe. New Age je sinkretistička filozofija koja spaja maltene nespojivo u cilju da razbije pravoslavlje, da razbije hrišćanstvo, da razbije tradicionalizam, da razbije porodicu kao osnovnu ćeliju društva. Mi se još uvek dobro držimo, ali nažalost
na dobrom smo putu da taj naš lanac pukne. Pogledajte sada, u zadnje vreme brak prestaje da postoji kao institucija, to je nažalost istina. Odnos deca roditelji svodi se na formalnosti, roditelji u bitci za egzistenciju, za goli život, za preživljavanje, što biste rekao, vrlo malo pažnje posvećuju deci. Deca su prepuštena internetu. Nažalost, internet je meka za ljude koji šire sektno delovanje, jer ne moraju nogom da vam uđu u kuću. Preko tih sprava, oni su vam non stop u kući i vi ćete biti, normalno gledat ćete, vaše dete je tu, nema sekiracija za njega, ali ne znate sa kim ono komunicira i ko je vama od tog trenutka u kući. Pitali ste me njuveđe, pravac koji spaja sve moguće, znači filozofije, religije, magiju, sa primesama magije, okultizma, sve to spaja, ne bili, kao što sam rekao, ne bili razbio nešto. Znači, po njihovim idejama oni žele, njihova težnja je da spoje sve svetske religije u jednu, gde će, na primjer, u istoj sobi da se sad odlučuje sedeti hodža, pravoslavni sveštenik, biskup, satanista, jogin, fakir, reiki, majstor, gde će pregovarati da postoji jedna svetska vojska, jedna svetska policija, jedna svetska vlada. Nažalost, na dobrom su putu i da ostvare to. Da, ali ta konekcija, ta veza, to slaganje između tradicionalnih ili monoteističkih religija nije problem. Sada se verske vođe monoteističkih religija, ne govorimo o ekstremnim grupama, čvrsto drže jedni drugih jer su shvatili da su se stvari otele kontroli i da čovečanstvo ide u jednom jako lošem smeru kada govorimo o aspektu ljudskih prava, obzirnosti prema zajednici, kada govorimo o milosrđu, kada govorimo o klasnim razlikama. Mi smo za red naučili na planeti Zemlji zajedno sa hrišćanstvom. Dok tog momenta je bio legitiman incest, pedofilija, robovlasničko društvo, svi vidovi zlostavljanja. Tek sa dolaskom hrišćanstva čovečanstvo uči se zakonima i redu. Uči se tome da ne može da se dete prekolji i žrtvuje bogovima, da ne može da jedan čovjek ima 200.000 robova, da ne može brat da se oženi sestrom. Dakle, mi smo to naučili sa dolaskom hrišćanstva. Odlično. I sad je problem što se sve to, cijel taj sistem se ruši. Dakle, vaša prava više ne znači ništa. Vaša ljudska prava i slobode. Sve može, sve je dozvoljeno, jel? Predivno, predivno rečeno, odlično. Pa samo da se vratimo na početak, šta je u stvari bila ideja hrišćanstva, zašto se pojavilo? Apsolutno ste u pravu. A pod plaštom ljudskih prava, mi bez prava ostajemo. Tako je, pod plaštom bitke za prava žena, pod plaštom, naravno, ja se slažem, ja sam prvenstveno to muško i žensko, jeste ravnopravno. Pa morali bismo, jer evo, 9. žena u Srbiji juče ubijena. Tako je, apsolutno slažem. Međutim, oni na taj način, kroz neke priče, oni rasturaju brakove. Sada da ne ulazim preduboko, pod plaštom, ja sam prvi, znači, ljubitelj životinja, imam i psa i mačku, ali pod plaštom prava životinja postoji jedan projekat Disney se zove. Projekat Disney se zove koji je New Age ubacio prvo u Ameriku, gde će se na kraju krajeva prava čoveka će se svesti na prava životinja. Biće apsolutno, da ne ulazim preduboko u to, znači činjenica, sve abrahamističke religije, počev od našeg hrišćanstva, pravoslavlja, judeizma, islama, govori se da je era Vodolije sada počela, ja mislim, januara 2021. godine i da prognozirano je s njihove strane da će sve abrahamističke religije, pogotovo hrišćanstvo, biti uništeno, da će doći po Platonovom računanju vremena, kaže da je ovo era Vodolije. Po sunčevom sistemu svaki znak ima 2000 godina. Era Ribe je bila era hrišćanstva,
i naravno, znači kažem, ostalih monoteističkih religija, kako ste rekli, i sada dolazi era vodolije, to jest era slobode. E šta nam nosi ta sloboda? Nosi nam baš to što ste rekli malo pre, nosi nam incest, nosi nam robovlasničko društvo, u što mi polako ulazimo, a da nismo ni svesni. Ja gledam ljude po zapadu, oni su stvarno robovi. Oni su bukvalno robovi, ali toga nisu svesni. Oni su robovi njegovog veličanstva, ako govorimo o Americi, dolara. To je samo jurnjava za novcem. Oni nemaju vremena ni za šta. Kada odlaze u penziju, oni su toliko iznoreni i iscrpljeni da oni više stvarno nisu ni za šta. To govori, znači, lično sam vidio te ljude. Vidio sam povratnike, ne shvataju šta im je donela svata junjeva. Ni malo, svaka vrsta slobode se gubi. Pa krediti su ogromni, to je ono što ljude drži zarobljenima. Nema slobode ako vi imate kredit do 70. godine života. Apsolutno. Dakle, nemate slobodu ni da se razvolite, čak ni da umrete, jer si i u tom slučaju kredit. Tačno, apsolutno. I ostavljate. Druga stvar, odnos između njih i deca je sasvim drugačiji nego što je kod nas. Decu posle neke, kada završe školovanje, viđaju za dan zahvalnosti, možda još ponekad, totalno su otuđeni jedni od drugih, nije to isti odnos kao od nas, a svi mi težimo ka nekom američkom snu, ka nekom zapadnom životu, verujte mi da to nije takav život kao što razmišljamo. Druga stvar, ljudi su ukalupljeni. Totalno su ukalupljeni, svi su po klišeu. Kod nas još uvijek postoji neka vrsta slobode. Neka vrsta slobode, ali kada... Neće ni to dugo. Verujte mi da je to gotovo, ali te velike, da se napravim digresiju, ja pravim, idem s teme na temu, letim, jer mnogo toga ima, ja bih rekao 100 stvari, a malo vremena imamo. Ne, imamo još 15 minuta. Velike sektne grupacije su danas ustupila mesto manipulativnim pojedincima, kao što ste rekli malo pre za ovu bivšu osrednju košarkašicu. Ne bi to, znamo o kome govori, verovatno je nećemo imenovati. Molim vas da ne nećemo, niko nećemo imenovati. Manipulativni pojedinci koji nam dolaze, sad nažalost, ljudi koji nam dolaze pod maskom hrišćanstva. Predstavljaju se kako imaju blagoslov, neki sa Ostroga, neki sa Svete Gore, neki iz Jerusalima, niko od njih nema nikakav blagoslov. Prvo se treba raspitati, idite pa pitajte šta znači blagoslov, za gde možeš da imaš blagoslov, ko može da ti ga da i zašto. Znači, apsolutno je nemoguće. Meni recimo u klub dolazi žena sad skoro i kaže mi, sin je smešten u duševnu bolnicu Laza Lazarević, mnogo toga ima nažalost u zadnje, mnogo, mnogo, mnogo više nego što možete da pomislite. I ona kaže, ja sam njemu htjela da pomognem, on je koristio kanabis, pušio je marihuanu, ja sam mu dala, otišla sam kod jedne žene koja mi je dala da pije vodu od salivanja olova. Ja se za glavu uhvatim. Od čega, šta je pio, kaže olovo, pa rekao, ste imali vi hemiju u školi, znate li vi da je olovo otrov? Dobro, rekao, recite mi ime te žene. Ne mogu, kaže, da vam kažem ime te žene, to je, hoćete mi reći ime žene, ali vi shvatate da ta žena davala, vi ste trovač, vi ste trovali sina. Znate ono salivanje olova, to vam i govorim, to tam mešavim svega toga, da. Ne, kaže, ta žena ima blagoslov za ono što radi. Ja kažem, čekajte. Žena ima blagoslov za salivanje olova, za bavljanje magijom, okultizmom. Da li postoji zakon koji reguliše promociju okultizma i magije i onih najprizemnijih prevaranata na nacionalnim ili bilo kojim medijima? Dakle, mi iz nedelje u nedelju gledamo iz dana u dan na nacionalnim frekvencijama astrologe, numerologe, numerologe, bele magove. To su razgovore po pola sata, to je jedna vrsta mentalne onanije nad ovim jadnim narodom koji je potpuno sluđen i koji ne zna šta da radi. To su jezive poruke. Ti ljudi predviđaju zemljotrese, nesreće, sudbine, tumače. Da li je to po zakonu kažnjivo, Dimitrije? E sad ovako, naš... Zato što ako jeste, ajde da prijavimo. Ajde da prijavimo. Vidite ovako, znate šta je tu najveći problem. Kao prvo, mi nemamo, definitivno nemamo adekvatan zakon koji bi sankcionisao rad sekti i sektno delovanje. Oni, policija i sud može da interveniše samo ako se učini krivično delo
prevare, obljube i šta ti ja znam, sve što ide u to, imali smo razne slučajeve tu. Ali, nažalost, žrtve se, što iz straha, što iz stida od osude okoline, libe da prijave to i ne prijavljuju. Evo sada imam nekoliko slučajeva oko nekih, samo neću ni ime da pominjem, još oko raskrinkavanja nekih prevaranata, gde žrtva mora da se toliko radi na njoj, da bi naravno imam ih, da bi svog dželata osudila. Ne sme, boji se zbog osude okoline, boji se šta ti ja znam zbog čega, ali mnogo toga ne, mi nemamo, definitivno nemamo zakon koji bi sankcionisao rad tih prevaranata, oni jesu prevaranti, svi ti ljudi koji se pojavljaju u nacionalnim frekvencijama, znači dešavalo mi se 1000 puta da ja sedim u emisiji, posle mene dolazi numerolog, posle mene dolazi vidoviti, taj dolazi... Pa je to normalno kad me spitaju kako se zoveš, a šta si u horoskopu? Šta si u horoskopu? Slobodno kažete da ne znate, nemate nikakvu obavezu da... Ma, mislim, gluposti dolazi... Da se odgovarate. Kažete? Jovana? Pa i za svaki sekret stoji... Možemo kućemo prijatelj. Ja ne znam šta prijatelj. Čitava mašinerija. Da li je njima jedini cilj novac ili još nešto? Sve. Znači ovako, možemo da sve formulišemo u jednoj rečenici. Cilj sekte ili manipulativnog pojedinca je da se kompletna vaša ličnost imovina svodi isključivo i samo na njegov interes. Vi ste njemu samo broj. I on nema nikakvu nameru da vama učini dobro, niti on vama pomože, on vas gura u sunovrat. E sad, znači, malo pre sam se ogradio i rekao sam da ima ljudi, pogotovo u ovim pseudohrišćanskim zajednicama, to je sektama, koji misle da čine dobro. I oni žele vas da spasu, međutim, guraju vas sve dublje i sve dublje i sve dublje, ali on misli da čini dobro. Dok prevaranti ovog tipa koji najavljuju, kao što je malo pre gospođa rekla, smakove smeta, strujne udare, Bog dolazi, pogledajte naslove, pogotovo po podcastima, znači pogotovo internet. Internet je sada mnogo, jači od televizije. Znači, nema priče. I tu su pregledi po 1.000.000 ljudi, po 300.000 ljudi koji gleda budalu, da izvinete na izrazu, bukvalno budalu, koji nema pokriće ni u duhovnosti, ni u nauci. Čovek dođe i tvrdi i kaže DNK je rastegljiv. A to je živa istina, znači ne parafraziram, ne karikiram. Kaže, čovek ima 3 jajnika. Pazi, muškarac ima 3 jajnika. Zašto endokrinolozi ne priznaju da je DNK rastegljiv? Kao prvo, budaletino, sa DNK ne rade endokrinolozi, oni rade sa žlezdama, rade mikrobiolozi. Čovjek ne zna ni to da izgovori, ali njega prate, bravo junače, bravo viteže, bravo... Pa to im dobro zvuči. Ali da vidite njegova predavanja, to su, ali njegova ciljna grupa o tom čoveku govorim, su žene 50+. Žene ljubavi, usamljene žene, razvedene udovice, koje u njemu vide, on kao piše neku liriku, neku poeziju, rekao bih da je pokojni Žika Obretković za njega, ovaj prever. Dobro, ali ajde sad da idemo na drugu ciljnu grupu. To možda jeste, usamljene osobe u nekom srednjem, starijem životnom poslu. Ranjive. Tako je. Da li su možda mnogo opasnije meta mladi, uspešni ljudi, koji ne znaju kako da svoj duh smire u toj trci za novcem i egzistencijom ili čime da popune kvalitetno svoje vreme. Nudi se mnogo kurseva, neurolingvističko programiranje. NLP? Da. Šta je to? Po meni pogubna... Evo nas da smo recimo lingvisti. Imamo često goste neurologe. Nekako nismo videli da imamo dobro istačaka. Nije spojivo, naravno da nije spojivo. Šta je neurolingvističko programiranje? Prema onome što... Po meni je takođe dosta žrtava toga se ima. Međutim, nažalost, na velika vrata je ušlo u sve sisteme, u školstvo, u zdravstvo. Znam da se ide na seminare. Po meni je zlo. Zašto? Šta loše radi čoveku? Da vam kažem nešto, ljudi, ja sam gledao recimo
Ali vam došlo neko sa nekim konkretnim problemom? Jeste. Pa svako ko je bio tamo došao mi je sa nekim blagim posledicama. Međutim, oni ne smiju sad, recimo, vaspitačica, govorimo, evo sad, konkretno vaspitačica u obdaništu, s kojim sam ja prijatelj, i kaže mi, uče nas to, kaže, to nema veze s istinom, ali ja moram da prođem taj kurs da bi ostala na poslu i da bi napredovala. Dajem primjer. Onda, ja sedim i razgovaram sa čovekom koja je sada jedan od vodećih stručnjaka NLP-a ovde kod nas i nalazimo se u Maderi na Tašmajdanu i ceo susret je namešten, ja sam kao slučajno tu i sad on uči ljude, verovatno znate o kome govorim, on uči ljude, ima jedna od stavki kako napraviti svoj prvi milion. Ja ga pitam, jesi ti napravio svoj milion? Pa ja nisam ja ovom, kako će ti to neko mene da naučiš? Nema odgovora na to, ali to vam je NLP. Znači, to je priča, to je samo teorija. U praksi je totalno neprimenjivo i po meni pogubno po razumu, eto. To vam je NLP. Ono što je tek pogubno je nadre lekarstva. Nadre lekarstvo je tek, pa pogledajte sada koliko svako od ovih, tu možete naći elemente krivičnih dela, nadre lekarstva, nadre apotekarstva, prevara i svega toga. Znači, to je sve isto, a sve ide ruku pod ruku i sve New Age, sve vam je deo New Age. I sve je, da, to nekako, kako bismo rekli, upakovano tako da zakon ne može da reaguje, ali da mi sad imamo jednu vrstu osude prema tradicionalnim verskim zajednicama. Dakle, to se smatra anahronim, to se smatra konzervativnim. S druge strane, kad je nedavno bila u okviru same Srpske pravoslavne crkve rasprava o tome šta je joga, niko se nije latio ili skoro niko, recimo, Wikipedia. Hajde da vidimo kakva je definicija joge na Wikipediji. Ja ću da prevedem sa engleskog, da ne bi bilo zabune. Dakle, nasumično, što bi se reklo šumadijski random, otvoreno Wikipedia, tražite definiciju joge i piše sledeće. Joga, na sanskrtu se piše ovako, ili joke, ili unija, jedinstvo, savez, je grupa fizičkih, mentalnih i duhovnih praksi ili disciplina koji datiraju iz stare Indije i imaju za cilj da kontrolišu i umire um, odnosno svest, da prepoznaju, kako se to kaže, svedočeno svesne, nedirnute delove uma, što je čita, i, kako se zove, patnju mundane, šta god da je to, što je duha. I sad ovde lepo piše, dakle, rekli bih da je neki neutralni izvor, svakako nije zlonameran, da je to verska praksa u hinduizmu, budizmu i jainizmu, kako da to čitamo. Šta nismo razumeli? Ako lepo piše da je to verski obred. Evo, ako mogu da vam kažem. Može da bude. Joga jeste verski obred. Okej, neka bude, ali ne možemo da kažemo da nije, jel? Joga na sanskritu znači jaram, a ne to što su preveli. Mi su mi preveli, piše samo. Rekli ste nešto. Unija, ne. Joga znači jaram, a znamo svi zašto jaram služi, da upegnemo vola, da vuče kola. Da ga smirimo. Tako je. Joga je ritualno obraćanje hindu božanstvima. Svaki položaj obraćanje drugom hindu božanstvu. Šta, kao kad pravoslavni prekrstaju ili kad klanjaju? Kad mi prekrstimo, kad muslimani klanjaju, to je bukvalno tako. Znači, to je bukvalno tako. Joga vam daje neku veštačku vrstu smjerenosti. Ja sam gledao ljude kojima se dešavalo što šta, ali oni odlaze na jogu i smjereni su. Skoro su smjereni, ali to je jedna veštačka smjerenost, kao kad se nagutaš nekih neuroleptika, nekih sedativa, nečega. Narkotika. I narkotika i ti si smjeren. A organizam ti puca iznutra. Mnogo slučajeva znam da su ljudi dobijali moždane udare, srčane udare. Dobro, pa dobijaju i... Da, ne kažem, ali po meni joga, nikako joga jeste verski, hindu verski obred.
znači koji su ovdje donali pseudo-hinduisti, možda kao gimnastika, neki delovi istezanje i ovo, ajde, može da prođe, ali joga kao joga, ja je ne bih nikom preporučio, da. Pogotovo neke vide kao što je kundalini joga, ne bih nikako, jer znam, gledao sam i komunicirao sam s ljudima koji su upražnjavali to, koji su imali razne demonske napade, kako god vam to zvučalo, ali tako je bilo, vidjeli sobu punu zmija i slično, tako da ja je preporučio ne bi, svako ima pravo na slobodan izbor. Da, Jovana, za kraj? Za kraj, da li ima opšte informacije koliko tih lažnih učitelja deluje na tlu Srbije? Pa nisam ih brojao, ali popriličan broj. Pogledajte samo ove koji su najzvučniji i garantujem vam da svaki ko je van neke autohtone tradicionalne verske organizacije prevarant i ništa drugo. Mnogo vam hvala oboma što ste bili danas u predstavanju. Naš Jovana Bratić i Dimitrije Pastuvić, stručnjak za sekte. Ima mnogo vaših reakcija na sve ovo čemu smo jutros pričali, očekivano. Ne igrajte se sa svojom dušom i sa svojom svešću, jedino to možemo da kažemo. Ako ste bolesni kod lekara, postoji i onaj lekar koji je psihijatar, taj također može da pomogne pre nego neki koji su završili kurs preko interneta. Ostanite tu.